Ne ulazim, ljudi, ne ulazim. Rekla sam, ne ulazim. Tu sam završila s tom temom. Prosto ne mogu da ostavim svoje dete i to je to, mislim. Objašnjavati ja više, ljudi, s vama ste blesavi. Inače, pre nego što sam upalila live, napravila sam jedan snimak baš kako se ja šminkam otprilike, tako to kao make-up tutorial sa Aleksandrom i okačit ću baš sutra. Hvala vam. Samo moram malo osmršam. Ali nije strašno, kilo 2. Jesu, da, pa kažem vam, uživa sa Filipom i ne brine mi jedne sekunde. Nova mikseto, novi mikrofon, hvala bakanalije, sve je novo, ide, gori sve. Hvala vam. Da, Lenkica ga upregnula na maks. Jel? I glas se promenio, šta da vam kažem. Možda bolji mikrofon. Bakanalije, hvala ti. Kažite vi meni, jesmo li mi spremni da kidamo ponovo na TikToku? Brzo, pišite mi. Da, ne, brzo. Ganja, da. To crvena ruža. Tara! Ne, srećna sam što se ponovo družim sa vama. Stvarno ste mi nedostajali. Stvarno jeste. Samo ja da namestim ovo. Tako je malo bolje, jel? Ajmo, svi timska srca. Tapkamo, šeramo. A, Dare? Nisam te razočarala ipak, a? Molim vas, nemojte nikoga pljuvati, nemojte ići pisati ružne komentare. Ako već mene podržavate, ja vas molim da to ne radite, pošto postoje neki ljudi koji idu po ceo dan tamo i raspravljaju se po nekim live-ovima. Manite se toga, gledamo nas, širimo pozitivnu energiju, družimo se i eto. Hvala. Znači, falila sam vam ovdje. Anči. Sa tobom. Nemam pojma šta radi stara motikaša. Ne znam, mora da... Ne znam s kim igrao, nemam pojma ništa. Gde si, bre? Šta ima, Dare, si mi dobro. Važi, haker, uživaj. Pa da, subota, ljudi u provodu. Pa ne želiš da mi odgovoriš očigledno. Pa ja stvarno ne znam na šta da ti odgovorim. Moraš da postaviš pitanje da bih ti odgovorila. Jer nisam videla. Sve je u redu. Petak je u sredu. Ideš li ti negde u provod, a? Pa čuvaj. Pitala sam da li si raskinula veridbu, jer to pričaju, a ja mislim da nisi. I da je sve okej. Freedom, da jesam. Ne pričaju, nego sam ja to rekla. Samo što ne bih puno davala na značaju uopšte toj temi i ono, ne bih komentarisala tu osobu. To je to. Živela sloboda! A nije loše biti single. A?
Onako imaš više vremena za sebe, uživaš, šta? Kao ptica. Tu se slažem isto. Slažem se sa vama. Nije, verujem, meni top. Dobro, ako naiđeš na pravu osobu, verujem da ti je top. Nađe se neki macan uvek. Ma ne. To me ne zanima. To me ne zanima. Ma kako sloboda, živjela lova. Jako mi je žao, ja sam bila baš srećna što si našla osobu i eto sad baš mi je žao. Pa nema potrebe da ti bude žao, prosto mislim da je sve to tako trebalo da bude i to je to. Ne, ljudi, Filip i ja imamo odnos kao dva roditelja, mislim ono, dobri smo, okej smo, super smo, ali u ljubavnom smislu niti on mene interesuje, niti ja njega interesujem i to je to. Takvim gušterima. Evo sad ću za 5 minuta. Tu sam za 5 minuta. Hvala ti Freedom puno, to mi zaista znači. Mislim da to polazi onako, sad bez zajebancije. To je neki unutrašnji mir i zadovoljna sam sa samom sobom pa se onda to vidi i na meni. Hvala puno.